Slavonci su napravili daleko najviše za roštilju Hrvata. Sjetimo se Ivana Meštrovića. Kad bi ti on isklesao kamen, e onda bi ti to bilo za sva vremena. A Ruđer Bošković, a? Fizika, gravitacija. Šta on? Šta on? Pa on je otkrio prvi da je svinjetina teža i da teže pada na želudac. Dok je riba lakša, pa lakše pada. Pa da. Pa da. Ne smijemo zaboraviti naše Zagorce. Mm-hmm. Sjetimo se borbe Matija Gupca, koji se borio za to da bi mi svi dan danas imali što veći komad mesa. A naš liča Nikola Tesla, električnim roštiljem, mi ne sjećemo šume i čuvamo drva. Ne pitaj se što roštilj može napraviti za tebe, nego što ti možeš napraviti za roštilj. Jer kod nas u Lidlu manje je više. Više za vas.